ugasi za sekundu samo. Samo da ne bi mi lupili copyright. Počet ćemo da snimamo novi video i kao i uvek nemam pojma kako se čujem, pošto u pozadini radi ovo za izduv vazduha iz lasera. A danas pričamo o koroziji ili ti rđi u rezervoaru. Pošto uglavnom kod većine motocikala su rezervoari od lima, tačnije od metala. Mali broj motora imaju plastične rezervoare. Uglavnom Ducati, na primjer Multistrada DS1000 koju sam imao, ona je imala plastičan rezervoar. I oni nemaju problema, plastika ne rđa i to je jedna velika prednost. Sa druge strane, kada je Multistrada pala, pošto je rezervoar od plastike, a malo je stari od drugih delova motora, pretrpeo je, hteo sam da kažem kao imao je oštećenja, tačnije pretrpeo je velika oštećenja i opet plastika, ukoliko se desi da tu curi gorivo, opet plastika treba da se vari, posle sve to da se gituje, ima i to svojih problema, ali to nije tema današnje priče. Danas, po ko zna koji put, iako sam već snimao ovaj video, radimo zaštitu rezervoara. Tačnije, tri. Škabo neće, a? Neće škabo. Škabo, dobro dečko. Tri načina kako možemo srediti rezervoar od rđe. Prvi, koji sam ja koristio na ovom rezervoaru, je hemijskim putem. Antirost. Najjeftinije, ja mislim da je cena negde oko 290 dinara. Stavim unutar rezervoara i sipam u rezervoar i tokom celog dana vrtim i to je to. Antirost je okej, ukoliko je rezervoar malo, eto, malo korodirao. Ukoliko je dosta, onda idemo na drugi način, a to je skidanje rđe fizičkim putem. Sad, u ovoj grupi postoje podgrupe. Prva je putem kamena. Stavite kamen, pesak u rezervoar i onda mućkate do... Takođe, postoji način i sa lancem, pecetera, šrafovima, tako dalje. To je fizičkim putem. Najbolji način da se skine rđa je da se rezervoar... Evo, fuck. Mislim da se ovako bolje vidi. Ovde se seče rezervoar i onda putem peskiranja se čisti unutrašnji deo. To je najbolji i najispravniji način. Nakon toga se vrati ovaj deo, vari ponovo i onda se radi zaštita. To je bio drugi, a... To je bio drugi, a treći način kako najbolje skinuti rđu iz rezervoara je putem elektrolize. Stavite tečnost, malo sode bikarbone, plus, minus, žrtveni komad. Mislim da sam 1000 puta pričao o tome, a imate negde i video, stavit ću ovde ili u deskripciji, gde sam testirao sve načine čišćenja rezervoara. Elektrolizom, iz nekog mog iskustva, dosta je dugotrajan proces i nije baš dao neke rezultate, bar iz mog nekog ličnog iskustva. Kada radimo ovako rezervoare koji su stari po 30 godina, a nisu toliko loši, mislim da je antirost ok rešenje. To što je imao, malo je skinuo. Naravno, pustit ću ga još nekih 3-4 sata da stoji u antirostu. Čistim rezervoar, odleteću do uslužne perionice, bacit ću dva žetona, ispraću ga, onda ide detaljno sušenje rezervoara, dobro sušenje i dobro čišćenje, to jest odmašćivanje rezervoara i nakon toga zaštita. Ništa, čekam tih 2-3 sata, za to vreme pijuckam kafu pa se bacam na pranje.
Kako onda sipaš epoksi pa ga... Da. No, pa voziš ga pa ga isčuješ. Tako i kako. Ovako. Ovako. Pa curi, a ne dosta. Neće ništa. Jao, Vlado, šta nam radiš? Najsku. E sad ovako, ja nisam siguran koliko se vidi, ali ja sam prezadovoljan kako je ovaj rezervoar unutra čist. Pazi ovo. Evo fen da unutar ovog rezervoara bude sve suvo, koristit ću posle i brake cleaner, opet fen, i nakon toga stavljam dvokomponentnu epoksi smolu. Evo. Hempel, kupio sam je u Rodi, Roma Company, mislim da je negde oko 2000 i nešto je bilo prošle godine, sad nisam siguran. Ima 750, mislim, sve ukupno, to je sasvim okej za tri rezervoara. Ovde sam radio jedan, imam za ovaj i najvjerojatnije imaću i za moju Hondu. Tako da, cool. Posle pranja, to su sekunde u pitanju kako on krene da žuti. Da stavlja onaj prvi sloj corrosion. Neće to nigde odavde. To je to. E sad, ukoliko se bilo šta čujem, Mile, a može muzika samo na sekundu? E sad, ja sam ovde stavio otprilike 100 grama ove osnovne ove dvokomponentne podloge i učvršivača nekih 50 grama, pošto ide na razmeri 1:2, to jest 2:1, ali ja sam stavio malo više, do nekih 180 grama sve ukupno. Za rezervoar ovog kapaciteta mislim da je i sasvim dovoljno, jer je dovoljno, evo, samo ovako po slojevima čisto da se stvori ovaj zid. Mislim da ih ovih 180 grama koje sam stavio je previše, ali dobro. Sve što bude više izbacit ćemo vremenom. E, to je to. Ide u rezervoar. Kao što sam x puta rekao, jer sam već godinama koristio ovu zaštitu za rezervoare i pokazala se na mojim motorima kao odlična i već sam je testirao. A fora kod ove zaštite je što je za brodove i čamce i štiti od slane vode i naftnih derivata. Ja volim ovako malo sa strane to. Onda to mislim da neće ništa da hvati. Da. To je to. Sad krećemo mućkanje. I nekih 2 do 3 dana sušenja.
7 dana, ja mislim, da se po specifikaciji 7 dana se suši ova boja. Mogu i da vidim. Ovo što je sitno. 60 do 30 dana, šta je ovo na 10? Na 20 stepeni 30 dana. Jeste, lepo sam rekao. 6 sati ovaj prvi sloj se suši, a totalno je 30 dana. Gde si pustio srce moje? Slije na dole dok ja budem sredio. Ništa, vidimo se za 3-4 dana. One eternity later. Nije baš cela večnost, ali 6 dana sigurno jeste. Evo. Ova dvokomponentna zaštita je skoro pa suva. Spustit ću ga sigurno još nekih 10 dana pre nego što nosim rezervoar i rep na farbanje. I to je bilo to što se tiče ovog videa. Za kraj bih rekao dvokomponenta zaštita za brodove, čamce, od slane vode, nafte i naftnih derivata. Roma Company, Zvezdin antirost oko 350 dinara. Ukoliko je rezervoar u gorem stanju nego ovaj moj, mora peskiranje. Ukoliko neko želi, može i da se zeza sa elektrolizom, ali kao što sam rekao, probao sam, proces je dug i nije nešto baš wow efektivan, ali ako niko ne želi od vas da se zeza sa ovim, imate moj website jovandašić.com, pa možete i meni da date eventualno da se ja zezam sa vašim rezervoarom. To je bilo to.